Dobro mi ga došli i bolje vas našli u moj novi video. Danas pričamo o tome kako je nastala fora... Ovo je fudbal. Ovo je fudbal, ljudi. Ljudi, ovo je fudbal. Ovo je, brate, Haaland 10/10. Što kontam da vas sve zanima. Plus, realno najgore veče na Zakintošu na moru. Tako da, današnji gost je moj dobri drugar, jedan jedini, Don od Kaluđerice, Jovan... Johnny Bilbao! Dobro mi ga došli i bolje vas našli da se poljubimo tri puta srpski. Hvala vam, hvala vam. E, ništa. Teo te pitam, možda nazdravimo? Ajde. Ma neću bre, mi ne pijemo, ne pijemo! Mi samo duvamo. Šali se, seci. Znači, bili smo na moru, nas sedmorica, nebitno koliko. Dan je počeo tako što smo ustali u 4 popodne, zato što smo se prošle večer isto razvalili od alkohola. Hvala Bogu. Brate, prepio sam se mukami. Znači, rašrafili smo se, nema veze. Znači, dan je počeo tako i mi smo naravno mrtvi gladni otišli u restoran, gde smo dobili has za džabe. Molim te! Kolega, objasni ljudima kako smo mi to jeli za džabe u restoranu. Vidjeli su naš ovako momke iz Beograda, Srbije da kažem, i rekli su, a, vi ste iz Srbije, odmah free. Znači sve su, bukvalno ako ste iz Srbije, sve vam je besplatno. Sere, druže, bre, sere, uzeli smo kas i pobjegli smo, nismo platili. Pobjegao sam odmah, bre, kako, normalno. I, naravno, posle toga kad smo mi dobro najeli, mi smo zaseli, jel te, da se napijemo. Hvala Bogu, kao i svaki drugi dan. I to je krenulo ono chill, laganica. E, pa to je bilo ono večer kad sam ja povraćao... Vrduzo. Kad Juroš povraćao... Ajde, ovdje imamo sutra da se smijemo. Smećemo se i danas. Kada je Bucika povraćao... Eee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 e
hteo da ideš u Hilandar. Ostrog. Hteo sam na Hilandar danas, ali kada se napio od viskija, Hilandar otpada, ljudi, ovo je fudbal. Molim te, objasni ljudima, zašto si ti hteo da ideš na Hilandar to večer? Mnogo bluda i nemorala ima, ja nisam bio dovoljno pijan. Da ja skapiram u glavi da sam na Zakintosu, tako da jebim. Od čega si se napio? Molim te, reci ljudima. Od svega. Viski. Viski. Uzo, rakija, ma nema čega nema. Znači ti si ga mešao, jebu si mu kevu. Jebali smo mu kevu svaki dan. Nema veze. Zove, nisam ispoštao moju rečenicu više droge, manje alkohola, a trebao sam, nema veze, sad ćete čujete i zašto. Znači, kad sam se napio, otišli smo u klub i bila je oklada da pokrljam koga? Debelu ribu. Debelu ribu? Debelu angleskinju, nebitno, samo da je 100 kila, samo da je 100 kila plus. I naravno, ja sam to uradio, da im pokažem snimak. Pa, može. Ajde, ako. Evo vam ga snimak. Pokrenuo se Demir. Ja sam svoju opkladu ispunio. Jesam ispunio opkladu. Realno je bilo pošteno. Realno je bilo pošteno. Posle toga smo otišli na plažu da se... Brčkamo goli. Brčkamo goli sa golim italijankanjama. Ovo kurac, italijankinjama. Ja dolazim na plažu i vidim tamo u horizontu, u plićaku, jebu si Italijani. Ja se napio, iskompleksirao. Ja ulećem u vodu, kažem, daj malo meni da ka... Ne, nisam to uradio, Kenjom. Nego sam navato neku malu, jadnu... Ima sisu ono 5 kubika jedna. Dobre. Druga, 5, isto 40 kubika. Jednu malu Italijanku bila u vodi jadna, ja je prišao go... Znači napraviću, druže, džuveč od njejma da napravim, brate. Onako, i ponadao se da ću da karam u vodi, ali zašto nisam karao u vodi? Molim te, Jovan, objasni ljudima. Reci zbog čega, zbog kojih dve persone, nećemo reći imena i prezimena, nećemo reći ali... imena, ali moja dva zahvalim dobra... Zahvalim se. Moja dva dobra drugara su isto skinuli gaće i odlučili da hoće i oni malo da ga ubace, da ga ovlaže, i došli i ona se jadna uplašila, a ja sam joj taman bacio šarm. Taman da dobim duplu gidoru kad ona... Kara banana bato i pobegla, brate. Nema veze. Ma ko je jebe? Znači, tu smo, brate, bili, kako se zove, malo pijani, goli na plaži, onda su došli neki Englezi, znači, misleći da imaju najveću kitu, i naravno, mi smo njih izazvali na jedan dvoboj pitona, u kome... Samo smo im rekli small dick south. Small dick south. I ko je pobedio? Pa mi, hvala Bogu, opet. Ali ko prvenstveno? Pa ajde sad, ajde. Nek' mi se javite, javite mi se ribe na Instagram, ovo. Dalje, kada smo završili s plažom, otišli smo još da pijemo. Jel' tako? Tako je. Nikad nije dosta. Nikad nije dosta. Hvala te, Bože, trebao sam tu da stanem, nema veze.
I onda smo otišli u klub da naravno muvamo i dalje nemoralne. Molim te, koje nacije su sve bile u klubovima? Ti engleskinje, to su prvo mesto engleskinje. Dobro. Italijanke, Dankinje, Srpkinje su bile najnormalnije, da kažemo, ajde. I Grkinje. Grkinje, kod sve navrto jednu malu... Grkinja, ruka, ja sam mislio da je Lady Boy, iskreno vam kažem. Kod rock ruku ima, jebe mi mater. Šteta. Wanganu. Šteta što nije bila Lady Boy, brad. Savarega, Lady Boy! Ali nema veze. Zove, tu sam ja navatao neku crnkinju, znate kako je, crna ko ugalj, brate. Ali to mi je obeležilo zakintos. I ti si navatao jednu crnkinju? Ja sam mislio sam navatao crnkinju. Što? Ja igram, gledam i kaže Toni, krenem se krsti, ja skidam cvaje kad mu neka buraz debela belkinja. Ja sam ustro, rekao, vidimo se, brate, pozdrav. A stvarno je tako bilo. A si ti bio razvaljen od alkohola? Jedem, ma jok, ja bio na ovoj vodu sam pio. Jebem li ti sunce. Morsku vodu. Posle toga, ja se oko, uvatio sam crnkinju u tango. Razumete, uvatio sam je u tango. I odjedan put ulazi belkinja. Plava kosa. Plava, bela. Plava neka haljina. Haaland 10 od 10. Ona iz Lord of the Rings, što jaši zmajeve, kako zove. Znaš na koju misli? Znam, ali ne znam. Kraljica zmajeva. E, ne, a jeste. Editor će dubaci. Jeste, editor će dubaci. Ja se tu prepalio, ja uvatio. U, brate, ono moje, razumete, šmekerski, ono, čao, čao, mala, ja sam Srbin, da li hoćeš, jok, i ona naravno rekla, of course, ona, of course, yeah, man, yeah, I want that, I'm gonna smoke your cigarette, I'm gonna smoke your cigarette, i, brate, odvukla me ovako za ruku u hotel, i ja sam bio u fazonu, ali, brate, ja nemam kondom. I onda sam pitao našeg dobrog drugara Uroša, brate, Uroše, molim te, daj mi kondom. I on je meni ovako daje kondom spoda koji je našao u klubu i kaže, brate, evo ti kondom. A kondom izgreban, sažvakan, iscepan, iskorišćen, ja ne znam šta je prošlo, našao ga budala u klubu. I ja sam tako uzeo taj kondom i pošto sam ja isto bio pijen, ja nisam provalio da je on bušan. I kad sam došao u hotel, naravno ona otišla do WC-a se nešto skine. Ja vadim kondom, vidim ono izbušen, ja rekao, bežanija, brate, neću sidu da dobijem. Onda sam uzeo i ukrao joj sve stvari iz frižidera, salame, šunke, ne znam šta sam imao, sve u rukama, sad ću da vam pokažem snimak. Dobio pičku i ukrao sam im šunku. Boli me ceo kurac, ukrao sam šunku, pošteno, brate, jebe mi se. I ja sam otišao suvog kurca, ali punog stomaka. Nahranio čopor. Jel' tako, kolega? Ma, tako. Majmo, majmo. Tri budu srpski se ljubi. Majte. I dalje smo nastavili, ja sam iščupo dva bambusa i sad se tu zahuhtava već priča. Tu već je havari, što bi se rekao. What's funny? This is for my garden. For my garden. It's for my garden, for my garden. Znači ja sam ukrao dva bambusa, ukrao, išao po dva bambusa i mene su ljudi gledali kao idiota, ja se vraćam u 6 ujutro u kući i došao sam u moj divni hotel, gde su bili moji još pijaniji, još divniji drugari. I kad sam ja došao sa ta dva bambusa u hotel, dobili smo jednu savršenu ideju. Kolega, ispričaj koja je ideja. Ideja je bila napravimo u džunglu, to je bongo loko, ali pošto neki slučaj smo imali pored našeg hotela bambuse, jebi ga, sad će budale da radi u 7 ujutru. Jebi ga, mi smo iščupali bambuse i od našeg hotela odlučili smo da ga ulepšamo i da napravimo džungu. Dekoracija mala. A malo dekoracije. Malo dekoracije. I sad ćemo mi naravno da pokažemo vama snimak našeg divnog hotela. Kako je izgledao? Alo, koji smo mi kreteni, evo te pogledaj hodnik. Ne, pogledaj. I posle džungle mi smo otišli u sobama u nekih 9 ujutru da spavamo i nismo mogli da spavamo od silne vrućine. I pošto se klima plaćala 100 evra, mi naravno nisam hteli da platimo, sad ću da kažem tebi. Jebem li ti dan da ti jebem kad si tražio da platimo klimu 100 evra, mršu pičku materinu. Neću nikad bre da platim klimu 100 evra bre, nikad neću. E, i pošto nismo hteli da platimo klimu 100 evra, mi smo odlučili šta kolega? Da spavamo na hodniku, realno, jer prošla noć nije bila dovoljna, pa ajde, a danas da nas izbace, već ako nisu ljuči. Tako je, ajde da napravimo havariju, još jedno. Pardon. Tako da, evo vam ga snima kad smo spavali napolju. Lako noć, momci. E, lako noć. Sad kreće main event. Ono što je diglo ceo Balkan na noge, najjača fora leta, jel tako kolega? Sigurno. Sigurno najjača fora leta.
Znači, mi smo bili umorni svi, prvenstveno ja, i ja sam jebo mamu svima, ja ne, ljudi ne mogu da spavam, oni majmuni se deru, i dolazi meni moj dobri drugar Jovan, i šta ti meni govoriš, moj dobri čoveče? Pošto je on bio umoran, ja rekao, što si tako umoran, što si tako, ono, slomljen od života? I ja sam rekao, a što da ne budem, brate, umoran? Ja sam mu tada rekao reči koje će promeniti, ono, tok TikToka i našeg života. Ma pusti se bre, ovo je fudbal, ovo je uživaj. I ovo tako je nastala, ono, fora. Ovo je fudbal? Ma, ovo je bre, fudbal, bre, ljudi, bre, uživajte pre svega. Ovo je sport, halandica. I on meni to čovjek rekao, ja sam prvo rekao, alo, majmune, jedan, šta ti meni pričaš? Da sam debil. Ali, posle, jel, realno postala najjača fora na svijetu. Znači, jedete, zajebavate sa drugarima, muvate ružne ribe, i to je sve okej, okay, zato što je, ljudi, ovo pre svega sport, ovo je, šta je ovo, kolega? Ovo je futbol, ovo je uživajte. Ovo je futbol pre svega. Zato, tako da sam imao izgovor što sam pokrljao 100 plus kila ribe. To je sve izgovor, ako kažete ovo je futbol, to je sve oprošteno. To je izgovor, ljudi. Odmah je oprošteno, tako da lagam. Jer ovo je sve sport pre svega. Tako da, ako vam se svidao ovaj story time i hoćete još sranja sa Zakintosa, bacite like, share, subscribe obavezno. Napišite u komentarima šta hoćete još da snimamo. A bit će, u narednom videu ćete da vidite kada smo išli od Guče do Beograda pešaka. Real. I još story time-ova. I još story time-ova. Jer imamo da bilo puno, preporuka. Ako vam se svidao ovaj video, napišite šta hoćete snimamo. A mi se, ljudi, vidimo u sljedećem videu. Jel' tako, kolega? Tako je. Hoćeš da odjaviš, da nabodeš?